Prvo što ću raditi, oljuštit ću 3 veća paradajza. Evo, oljuštila sam paradajz i tako ću odraditi i ostale. I ovako oljušten paradajz iseći ću na manje komade. Očistit ćemo ovaj središnji deo. I sav paradajz ću tako iseći. Iseckala sam paradajz i u šerpu sipam 50 ml ulja i sačekat ću da se zagreje. Na zagrejano ulje dodajem paradajz. Promešat ću i propržiti 5 minuta. Propržila sam paradajz 5 minuta i dodajem kilogram oprane i očišćene boranije. Promešat ću i pržiti još 10 minuta. Dodajem soli, 2 kašičice. Promešam i nastavljam da pržim. Pripremila sam čiste i oprane tegle i nakon 10 minuta krčkanja sipamo boraniju u tegle. I tako ćemo napuniti sve tegle. Napunila sam tegle i sada ću vrh tegle prebrisati sa sirćetom. U svaku teglu sipat ću po kašičicu 9% sirćeta i tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. U šerpu na dno stavljam krpu i unutra ređam tegle. Sipam vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu, pustite da voda samo struji i pasterizujte 35 minuta. I nakon 35 minuta vadimo tegle. I ovako pripremljene tegle ostavite da se potpuno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Koristite ih za kuvano jelo sa mesom ili kao prilog. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam kilogram oprane boranije i prvo ću odseći krajeve i odložiti u jednu šerpu. I tako ću očistiti svu boraniju. Pripremila sam čiste i oprane tegle i ovako očišćenu boraniju ređat ću u teglu. Možete i prepoloviti i tako ređati, a možete i ovako kao ja. I ovako napunjene tegle sa boranijom sipat ću po kašičicu soli. Dodajem posupenu kašiku 9% sirćeta i napunit ću tegle sa vodom. Prebrisat ću vrh tegle sa sirćetom i zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Potrebna mi je šerpa,
Na dno šerpe stavljam krpu i unutra tegle. U šerpu sipam vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, snizite temperaturu i kuvajte sat vremena. Nakon sat vremena kuvanja sklanjam šerpu sa šporeta i ostavit ću ovako tegle da se postepeno ohlade i zatim ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. I ovako pripremljenu boraniju možete koristiti kao kuvano jelo uz meso ili kao prilog. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! U šerpu ću sipati litar vode. U vodu dodajem 2 lista lovora i kašičicu bibera u zrnu. Uključujem šporet i sačekat ću da voda proključa. Dok čekam da voda proključa, 3 patliđana koje sam oprala iseći ću na kockice. Prvo ću odstraniti ove krajeve. I ovako ću ih iseći na ovakve komade. I tako ću iseći sav patliđan. U proključanu vodu spuštam patliđan i kuvat ću ga 3 minuta. Pritisnite ovako sa velikom kutlačom i potopite da sav patliđan bude pod vodom. Dok se patliđan kuva, iseckat ću jednu vezu svežeg peršuna. Iseckala sam peršun i iseckat ću jednu glavicu belog luka. Nakon 3 minuta kuvanja izvadit ću patliđan sa cediljkom iz ove vode. Patliđan ću ostaviti da se malo ohladi i sada ćemo napraviti preliv. U peršun dodajem seckani beli luk, 80 ml hladno ceđenog maslinovog ulja i 4 supene kašike 9% sirćeta. I promešat ću. Posolit ću patliđan, dodat ću jednu supenu kašiku soli, promešat ću. Dodajem i preliv i sve lepo promešamo. Pripremila sam čiste i oprane tegle i sada ćemo ih puniti. I na isti način napunite ostale tegle. Vrh tegle prebrisat ću sa sirćetom. Zatvaramo tegle sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavit ću krpu i unutra poređati tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, pustite da voda samo struji i pasterizujte 25 minuta. Nakon 25 minuta poklopit ću šerpu, skloniti sa šporeta i ostaviti da se ovako postepeno ohladi i zatim odnosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. Možete koristiti kao salatu ili prilog uz meso, pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!